Evo šta je razlog, pevač je reper Dragomir Despić, da Singerica sinoć je trebalo da gostuje u emisiji Amidži Show, ipak do toga nije došlo. Da Singerica se razbole i imaju veoma visoku temperaturu, što ga je zakovalo za krevet. Amidžić je pre početka emisije to saopštio gledaocima. Trebalo je da budu gosti Singerica i njegova supruga Nevena, međutim pokosila ga je temperatura od čak 40. Ja sam mu rekao da ipak ne dolazi jer se ne osjeća dobro, pa ćemo ga prebaciti za sledeću nedelju, poručuje voditelj Ognjen Amidžić, a potom se oglasio i sam Dragomir putem Instagrama. 39 sa 5, ja ću biti sprečen da dođem jer sam bolestan, pa se vidimo drugi put. Imam herpes, rekao Despić, koji se snima iz kreveta u vidno lošem stanju.